Pa dobro, sad jesi. Kako ni ovih komentara, ni ništa. Baš nešto uzjebalo. Evo ih. Hvala. Ponovi to sad što si rekla. Aj ponovi to sad što si rekla. Ja nisam stvarno da... Sanele, jel smije ova curica sada ponovi to što je rekla Otojče? Šta je rekla? Reci. Rekla sam, jača sam joj sanala patku, imam 1800 ljudi. Pa dajte i tu Dadu. Ima neka Dada, dajte i nju. Ko je Dada? Nema pojma, svak piše Dada, zovi Dadu. A, možda Dado Dalmatinac. D-A. Dada Mesaljić, kažu. Dada Mesaljić. A, ona iz Zvijezde Granda. Gdje zovite? Pa Tatjana, ili ti imaš? Da, Dadu. Čekaj, mislim da se može gor pretražiti. A, evo je, našla sam je, evo, sad ću da je dodam. Ne mogu da je pozovem, jel možeš ti, Teodora? Ja sam je pozvala, ali ne znam da će da prihvati. Aha, evo. Ja se ovdje sad neću snaći. Dobro večer. Pozdrav. Pozdrav. Dobro večer, Dada. Dobro večer, Sanele. Kako, Sanele? Jel moram da persiram? Kako ste, gospodine Sanele? Ne treba. Dobro. Hvala. Eto, I sve mi smo vrijeme dobro. dok sam u live-u. Čekaj. Svi mi nešto pišu, da. Ime isto, patak, i evo nekako smo se sad konačno povezali, a ne znam hoće li ove dvije ubacivat se i... Ono ugu vani. Ove dvije će da Ja izađu. sam se sad pripremala psihički za ovaj trenutak. Pozdrav, Dado, i hvala što smo nas pozdravili. Učila sam sve što znam i što ne znam. Eto, ako mi vjeruješ. Ljudi mogu da potvrdi. Oh, evo nas. Pa nema u mene zajebancija. Hvala. Ako ja kažem dvije napolje. Šta trebalo učitelj da ponavlja? Kakav lik. Moj Sanele, ja sad ne znam odakle da počnem, bogam, ja evo imam tremu, pošto od prve noći ja sam počela u ponedjeljak da lajvam. I od prve noći mi govori uđi s patkom. I iskrena da budem, plašila sam se ovog trenutka. Zašto? Pa prije svega zato što ne treba mi pomoć, a mislim da ti lajvaš samo s ljudima kojim treba pomoć, kako sam ja uspjela zaključiti, jel tako? No, više ne lajvam ljudima kojim treba pomoć. Šućura lahu, tako i treba. Jel mogu biti iskrena, a nećeš me izbaciti, jel tako? Samo iskreno. Ja. U početku, mislim, kad se tek pojavio, iskrena da budem, bio si mi na neki način iritantan, mislila sam da si koji svi ovi ostali, ali evo, nije sad da se, mislim, iskreno. Ali vremenom, svaka čast na svemu što radiš i duša me boli jer sam osjetila da si i previše dobar. Eto. Dado. Nemoj, molim te, samo da mi šukaš, pošto nisam spremna psihički za to, nisam imala vremena. Neću. Ne. Kao prvo, ozbiljno počinjem da razmišljam o tebi i odmah mi zapjevaj nešto da se smirim. Ovo nisam, evo, ni na ovo nisam bila spremna i evo,
Stvarno se trijesem. Treba ispraviti palačinke sad, ali mora. Ne znam, Sanele, šta ti voliš? Ja volim sve. Sve? Sve. Pjevaj šta ti misliš da znaš pjevati. Evo, gledam dole šta mi predlažu, pomažu mi. Ne mogu te voljeti, ne znam, možda ne znaš za tu pjesmu, ali nju najviše volim, to je pjesma koja je pisala... I kako ide pjesma Ne mogu te voljeti? Hoć početi? Čekaj, jel pjesma ide Ne mogu te voljeti? Tako se pjesma zove, ali je dobra. Nemoj to me pjevati. Nego šta, hoćeš o mojoj... Daš neku što pjeva, moram te voljeti. Umriću za te, tako nešto. Ti me nema slata, ne mogu te voljeti. Ne, oni su krivi, Bogam, ja evo čitam komentare i... Prave te budalo. To što ti piše, to sve moje žene. Pjevaj mi nešto što će me pogoditi u srce. Jel mogu jednog zmaja? Šta je to zmaj? Zmaj, pa pjesma. Jel mogu nešto o majci? Jel mogu... Najbolje bilo da pjevaš u kruhu. Pjevaj što hoćeš, ali nemoj Pa evo pjevati. što sam pitala, aman! Šta je zmaj? Što ne mogu te voljet? Evo, da, sve što želiš, da ću ja, žena će ti biti... Mogu nju? To može, to može. Hvala. Slušaj, Miki, ovo. Slušaj u jedan navečer šta se mi pjeva. Slušaj ko je bilo. Hajde, počni. Dan, nedelja i godina, da. Ti si meni u snovima, da. Leto, zima i proleće, da. A s jeseni ti ćeš meni, da. Sve što želiš da ću ja, sa mnom da se ženiš, da. Može da izgori zemlja sva, žena ću ti biti, da. Sve što želiš da ću ja, sa mnom da se ženiš, da. Može da izgori zemlja sva, žena ću ti biti, da. Bom ti sine dereš. Hvala. Svaka časna. I tebe čovjek ostavio. Nije on mene ostavio, ja sam njega ostavila, ali on je mene prevario. I ti ga zato ostavila. Nisam ga zato ostavila, to je bio šlag na tortu. Zašto sam ga ostavila? Čekaj, a da nije bilo one torte, bil ti taj preko tog šlaga prešlo nekako? Ne bi. Znači, šlag je zabrljio sve. Sve. A šlag je zvani. Znači, skokove nikako nije smio upotrijebiti. Ništa tu. Naglo te sad zapraćam. Opala, jesam li zaslužila? Bićeš ti, kakav si ti dobitnik. Ti ćeš vidjeti sve one kolegice što ste govorile, joj, da, kako si nesretna, šta je ovo. Sad ćeš im sve kontradusati. Pa istina, evo, večeras... Čekaj, jel mogu ja da pokažem ovu tablu? Pošto uporno me pitaju gdje mi je dijete. Pa sam napisala Merjem spava, samo je to čisto da ne odgovaram svima pojedinačno. Jel mogu držati ovo ili da spustim, ha? Pusti to, šta tebe briga? Plače li dijete? Nikad, hvala Bog, znaš kako imam dobro dijete. Jel sita? Ništa joj ne fali. Onda pjevaj jebe si tebi, šta? Pusti što on piše. Ništa njoj ne fali. Gdje mi reci, odakle ti je bio taj dečko? Iz Dubrava. Iz Brekovce, jel, iz Dubrava? Dubrave Kotuzli. Imaju Tuz Dubrave. Jest. Kažu da pjevaš dobro. Hvala svima. Jel to Adela?
Jebem li ti plemeti, jebem. Ja nisam zapalio 2 sata. A koje je mjesto bila u gradu? Nisam čula, nešto je prekidalo. Kojem sam mjestu? Tamo gdje je spjevala u Grandu. Aha! Do 4. kruga i Čep. Pa pjevaš li sad gdje? Pa sad dok je vrijeme Ramazana ne pjevam, a inače pjevam. I koliko je inače tezga tvoja? Pa kako ima menadžera, nikad nije ista cijena. Imaš ti i menadžer? Ja. Jebi ga. To, šta je bilo? Pa ja mislio da meni pjevaš. Sa zadovoljstvom. Sam ja i ti sjediš pjevaš. Može. Jer meni je više plakanja. Ja sam sve suze potrošio. Majke moje, sad kad me leklo nešto žalostno, ja nemam suza. Eto, vidiš, imamo nešto i zajedničko. Pa nije ja to lično. Evo vidi. Nije. Evo driver je morao daj sine, evo, jel driver je i donio? Jebem ti Miki sve. Šta je? Evo su. Još sam dao. Moram ti odšanti. Imamo puta 2. Oj, čoša sam. Halo, kruh. Sve još te dijete pametno. Pa dijete pametno, evo moga Davora. Moj sine. Znaš koliko ovih Davora imam i Mitki, i Azri, i Lejli, Šeli, nema kak vidim. A evo vidiš, sad imam i Dariju. Evo pišu, izgleda će se kaže da naglo zaljubiti. Hvala, ljudi. Teško, moj Sanele. Što? Opržila sam se. Pa da, opržila se. Ko se oprži i u mliko puše. Tako je. Jednom mužegu na varinku i u mliku puše. Evo me bre. Ali si, da ti ja kažem, jedna jako lijepa cura i kulturna. Hvala, Sanele. Boga. Ovo Boga mi nisam očekivala. Jer ja tako nekad povremeno uđem, vidim kako liferuješ ove ljude iz lajva i iz tog razloga evo neko ovi moji potvrde, znači 4. noć kako lajvam, 4 noći uzastopno samo pišu da lajvam s tobom i uporno sam govorila jedno te isto, ne smijem da igram s tim čovjekom. Sa mnom, Jer ne znam kako će reagovati. Kako god se ti postaviš prema meni, ja tebi vratim samo bolje. Pošteno. Ti da si meni tu nešto počela pršnju, marš u pizdu, mater, tad si ti me kreveljiš ovdje, ja najbolj. Pošteno, ja. Jel' tako? Tako je, logično. Nema to veze što sam ja prvak svijeta, što ja ne pričam s tobom? Ako si ti kulturna, Naravno. a nisi, sad ću vidjeti kad pa ću odadne i revanš. Još? Si normalno, gotovo je. Ovi druge što su igrale su. Jel ozbiljno ili... A jebe ga ja da ti ko dijete. Još kad da otpjevati pjesmu O srce stani. Joj. A meni pišu da je himna jedna druga pjesma. A himna je baš... Mogu li otpjevat prvo ovu pa ću se onda pripremiti za tu? Mogu? Može. Ok. Da je meni ove noći tebe sanjati, majko,
da mi hoćeš, mila moja, na san doći ti. Da mi hoćeš, mila moja, na san doći ti. Da me utješiš, da me ohrabriš, valja meni na ovom svijetu sama ostati. Da me utješiš, da me ohrabriš, valja meni na ovom svijetu sama ostati. To. Boga. Slušaj, Hvala. onaj Saša Popović, da bi napravio zvijezdu, on uzma pare. Je li tako? Tako. Tebe će tvoj brat napraviti zvijezdu i ne trebaju mi pare. A znam i kako ću ti napraviti zvijezdu. Sad odmah možeš, naputuješ s nama 4. za Bern. Imamo nastup, ja i Emir Brunčević. I ja imam pravo reći da ideš sa nam. Otimaš jedan blok. Evo ja kajem, evo sad je tek došla da pjeva. Znaš ko to ovo može uraditi? Samo da sanjaš. Zamisli sada na tebi štikla 12. Sve je top. Pa namerate, ona monsinjor, kako se zove, ti izlaziš ono ljuta kao nešto. O, čao, evo. El Pacho je zakon, naravno, glavni na svijet tiktoker, hajde, slike, pare, pičke, materne. Hop, postavi ti zvijezdu. 4. dan, ti se me nikako ne javljaš. Kažu, ošla pjevat u englesku. Da je, pleme, pa nađe ja tebe u englesku. I ja, mal ne rekao. Kakvi? Znači, ništa novca. Brat ima ideju, ti imaš glas, ne trebaš ti ono oblašti, izlaziti gola pjevati. Budi se fino, košulja, zgodno, kulturno. Nikad ja, tačno se vidi onaj da me ne poznaješ. Kogod mene poznaje zna da se još nikad nisam skinula. Da bi najradije i u patikama možda nekad izašla da pjevam, ali eto opet iz nekog poštovanja stanim na tu neku štiklicu. Ali oblačim se pristojno. Čine, Dado, odmah da ti kažem, ti mene ne zanimaš, sine, ko ni lanjski snijeg. Ti mene zanimaš ko moja sestra, ja imam šansu da pomognem, ja ti mogu pomoći. I hvala ti. Ako misliš da te lažem koliko je sati, sad ću Emira nazvat, sve ovo isto ponovi. Razumiješ? Ja i ne idem na to da me se gleda ako seksualni objekat i opet kažem, kogod me poznaje zna da pričam istinu. Ja znam, sine, ti kad spjevala u Grandu, ti kad spjevala pred njima u Grandu, ti si to pjevala tako otrsita, a ti čovječe, ti predavnom dršćeš. Ja, pa jest istina. Istina, ja ne bićem od toga. Pa ti znaš ko tebe može dovesti da budeš zvi. Kakvi odmoran, to moraš dati pare, ovo brat daje, još ću ja dati tebi. Hajde, probij se, idu pizmatri, pjevaj, bud najbolja. Šta to mene košta u životu? Ali mene to nešto košta. A, sine, Oprezno ja. a može mene ne do Allah sutra ne biti
Pa moj Iman uleti nekad u problem, ona ima 11 godina, jel Maki kad naraste, pa neko kaže, hajde ovamo, de ovako, evo, pa hajde probaj, jebi mater. Vraća se sve u razanu u životu. Tačno. Sve. Tačno. Interesantno, kad ovi svi govore, on je drogeraš, on je vakijur, kako se moja ni jedno dijete ne drogira. U najmanju ruku moja djeca mi treba da su pomrla od droge, kako ovi pričaju pametnjakovići. Treba da se raspadaju. A ja valaj ponosan sam. Pa moj džađun Haman magistar. Adel, znači, samo ga moraš poželiti tako. Emro interventna. Maki, to be melek. Iman moj, to pis. Raza moja, ma nema niko na svijetu. Trudna, hvala Allah. Sad će svome babi roditi unuka. Jako Bog da. Ja ne valjam, a subhanallah da ne valjam, pa kod da bi ja to imao. Ja. Ja imam bogatstvo, budale, ja imam 6 djece, ti vidiš mog Abdullaha, 6 godina, ostala mu još 1/3 Kur'ana da nauči i hafiz. Da se ja nečeg stidim, a vallahi ja se stidim ničeg. Moja me Raza dojela 3 godine. Znači sam je ja objavio. Kam smo ja ona pričala, ja rekao mami svoj da ću joj napraviti TikTok. I ona viče, marš jebote, otac, nemoj mene praviti. Aj što ti fali, pjevaj i ti, mama. Budi, rekao ona, šta sam ja ono jebao? Celebrity onaj sam ja. Kaj mi ja mami, šiti za celebrity, taj. Emir, aj, da li došao iš? Evo došao, ajde. Što nisam ugasio auto? Je li auto ugaš? Ovdje, ako ne se čuo. Aha. Emir, kako si? Dobro. Znači nije problem, sine moj. No, budi mi se javlja neki naglo s Kamilom. I vidjet ćeš sutra ako Bog da, kad se moj brat, on će ovo čuti da sam ja rekao Emir, i ti ideš sa nama ako Bog da turneja. Strpaj malo, uveliko, štrampli, oni govana, ono što navlačiš na sebe, idemo. Ako naš bude rec, brate, gdje stanu ovdje u ovaj butik kupi, ja še neću ulaz, kupuj sebi sve ko u CC, hajde, požuri. Idemo dalje. Evo kako to sve dobro zvuči. Šta? Kako to sve rekao dobro zvuči. Allaha mi svevišnjeg je ovo istina, ja se neba u Allaha zakleo, za tebe. Ja kad kažem Emiru Brunčević da ti ideš sa nama, ti ideš. Šta je? Ne lijek ti rekli. Ne lijek. Kome? Račun. Aj jeb, mater, ti sam zajebavaš mene više, ja znam, nemoj srati jeboti sve. Pravim mu dalo on počitav dan, jebem fiskulturu. Cijenci. Ti dan do priča, pa slušam čovjeka šta priča. Nema, ja sam ispričao svoje, ja sam istrenirala onu pjesmu. Jesu naučila onu pjesmu? O, čekaj. Hajde jede se, šta? O srce stani, rekao sam ti. Gledam ja Bog. Mogu je samo čut da mi ostane melodija u uhu. Ko treba pjevati? A? Da ja zapjevam, jel? Pa nije, rekao samo da čujem ovu pjesmu kako ide, jer nema melodije u glavi, osramotit ću se džaba, a to je zadnje što želim. A, ne znam ni ja kako ide. Ali ono, jel, dobra je pjesma, ali ne znam kako ide. Ja mislim da ona, o srce stani, ne crknu seni, tako nekako. O srce stani, telo moje kreni. Mislim da je tako. Jeste, evo, čitam. A da čitaš? Pa ja nisam u životu čitao, ja neću ni... Evo i tebe pobjedim, ti spjevač, ja te pobjedim, ti ne znaš, ja znam. Živo ono je meni sve.
Ja, tačno, srame i stid bilo. Ma ti si moja sestra. Eto, jel me dosta za večeras? Jesu ti... Hoćeš ti da budeš zvezda ili nećeš? Nije se zainatio. I pa nema, ja moram slušati, volim fanove, ne pjevaj. Gde hoć ba da otpjevam ovu što sam rekla, ne mogu te voljet. Šta kažeš? Hoć da otpjevam ovu prvu što sam rekla, ne mogu te voljet. Dobra pjesma, boga mi. Haj, zanemarit ćemo to, kak se zove. Jebem ga ja, ne mereš me voljeti, kako ja mogu za tebe sređivati koncerte i sve živo. Pa haj, pa nije s posvetom. Dobro, nis, hajde. Dobra je, boga mi. Dobro. Može. Hvala. Tražiš da razmislim i da te shvatim, da stare oživim sne, ko nekad našu ljubav da vratim i da ti oprostim sve. Ne pitaj mene, nek prašta ti nebo, tuga je u srcu mom. Nesto si kad si mi najviše trebao, s drugom u naručju svom. Nemoj me više nikada zvati, pusti nek sjećanje mre. I kad bi sve da se ponovo vrati, ne mogu te voljet ko prije. Nemoj me više nikada zvati, pusti nek sjećanje mre. I kad bi sve da se ponovo vrati, ne mogu te voljet ko prije. Ne mogu te voljet ko prije. Bravo. Čekaj sad. Hvala. Samo da se obratim familiji. Familijo, kakvi ste da joj brat ispoštuje jedan hit da snimi sestra? Samo mi javite kakvi ste vi. Da. Može, hajde, da. Ništa je napisao neko, tu mora biti nešto odvratno, to ne mora biti nikako dobro. Znači, samo je jedan napisao, ovo je sve drugo. Da, obavezno, može, obavezno. Top, da. Evo vidiš sad. Mrze li moji fanovi nekoga, ko je normalan? Sad oni znaju da će to mene koštati, treba platiti pjesmu, treba onoga što je napisao, treba onoga što je donio. Nije Boga, evo ponovo, izvim što te prekidam ako smijem, nisam života mi zbog toga ovdje. Boga mi, meni pomoć ne treba, zato sam i bježala, kontam ti samo lajvaš s ljudima koji se žale, koji kukaju, ja ne kukam, a mogla bi sad i zakukati ja ko nijedna ovdje, ali neću, znači nisam zbog toga ovdje sam eto da pjevam, da odgovorim na neko pitanje. Hvala, ale ti možeš da kukaš koliko god hoćeš u životu. Tvoja nafaka je tebi propisana. Upravo tako. Ti ćeš svoje da dobiješ kukala, ne kukala. Ali mislim da je ovo ljepši način da ne kukaš, a da nešto dobiješ. To ti je ovaj put dobivaš od dragog Boga, samo što sam se ja toga sjetio da kažem, ja kažem da ću ja to isfinancirati, javno, ja to svakom kažem. I kad dođe do tog financiranja, moji kažu, prijatelj, neš ti platnik ja. I onda neko od ovih kaže, a šta si ti to platio? A ja sam je primio u 1:30 navečer da priča sa mnom. Ja sam joj to ponudio. Pa ko je inicijator svega toga? Ko je inicijator da ona moja druga majka, ona Srpkinja, dole u Brčkom, da dobije i novac, i friždere, i sve, i sad će ići i eštrih, i vrata, i prozor, i da proživi to godine što je ostalo kao čovjek. Ko je to zaslužan? Pa ja sam tamo otišao, ja sam to pokazao Allahovom voljom. Logično. Ne znam zašto mi zamjere.
Kad bi oni svi tako radili, ma znaš kad bi bio problem? Neće ono više problema ovdje ko Bog da nije biti. Ma nema problema. Ma kakvi ova govna ne mogu više zavađati narod. Ma ne dam ja, ma nema šanse. Pa narod nije glup, pa narod je progledao. Šta je te? Pa nisu više ljudi budale, za koga da se mi svađamo? Evo vama, buraz, nama je fino. Mi živimo, družimo se, grlimo se, ljubimo se, jedemo, pijemo, ženimo se, udajemo između opet. I šta sad, idem ja opet u šumu i ti u šumu i ja oni? Evo vam, no. Samo ako vam kažu i našim Srbima i Hrvatima i našima rat, nama i vi dižite ruke i mi svi se predajemo. Samo dignite, gotovo, predali smo se. Kome? Kome treba da se predamo? Vama, trojici u predsjedništvu, evo predali smo se. Nećemo da idemo nikuda, samo gotovo. Predajemo se svi. Šta ti misliš, da je Budalavić neko da ratuje? Ne, pa nije narod budala, narod hoće da živi, da svoju djecu škola. Sjebe se nama ko će nas voditi. On nas ne vode, on vode sebe. Mi se svi uglavnom sami snalazimo. Šta je da mene nije neko ovdje pomogao iz neke stranke da ja dođem na TikTok? Jesu ovo, sve su mi u životu oduzeli i uništili, sve, smišljeno. Ne znam zašto, nikom nisam ništa uradio. Ali sam najavljivo kad dođem ja i budu neki izbori. Pomerću vas i na izborima. Hoću Allah, zavljati se iz Srbije, Hrvati, svi glasat. Šta misliš, da neće? Hoće majke. Pa ćemo vidjeti kad ja budem gradonačelnik Bihaća. Ima una da ide nazad, nikad ne smiješ prema Krupu, ideš nazad. Kontra, skroz ide sve. Svi koji su radili dobivaju otkaz. Svi koji nisu radili na posao. Pa i oni što su radili, neki oni odmaraju malo. Šta fali? Tako, to su nova pravila. Ti si radili uopće. Pa meni još 2 godine do penzije, marš kući. Ma kući, aj ko te pita za penziju, dolazi nova rad. Gradonačelnik rekao. U opštini neće biti ni jedan muškarac zaposlit se mene. Samo žene. Rutelju, slušamo, čekaj. Samo će žene da rade. A ja ću biti skroz u drugoj zgradi. Ja sam predsjednik, ja ću biti. Ništa, pratioci, nikakvi šoferi, ja ću se voziti svojim Porscheom, naravno. Zalizat ću se fino. Vidjet ćeš kad budem sam gradonačelnik. Jebo mater, sad čim dođu izbori, ja... Nema šanse da me pobjedi niko. Pa ćete vidjeti. Ja. Sve mi to možemo, samo treba neko da nas povede. On ne znaju povest narodu, ne znaju ništa. Majke, oni samo gledaju sebe, jebe se njima za narodu. Pa znaju, on sve samo neće. Njima prvo ne paše moja stranka, zato što se zove SBN. Stranka bogini neradnika. U ovoj stranci će biti samo narod koji ne voli da radi. Ali ako oni skontaju šta ja pričam, ovo je formula za njih. Za ili protiv? Evo, ovi smo još digli ruku, sve za ovo. Hvala. Znači, moja se stranka zove SBN. Stranka bogini neradnika. U njih se zovu drugšije stranke, a da im reći šta oni to rade. Oni su baš neradnici. Mogu nešto pročitati za čas, izvinjavam se što prekidam. Poselamio tjedan s motorom iz Ilijaša, recimo. Iz Ilijaša me neko pozdravio s motorom. Samo može biti onaj Mati Ludi ili onaj Koka, koji još ima motorom, bio je još onaj jedan brat. Fini. Taj Fini. Taj Fini, ja sam mu rekao da taj motor proda, da se ne pravi pametan. On je motor.
da izgubi glavu na motoru, jebote motor. Ama tu da se prodađe onaj paljač. Ođe, kruh te rodio, Adele, ti čim uđeš, ti doneseš cigare, ukradeš paljač. Ovo nema dijeta, ovako niko. Pa ja bi ja ovaj... A vreć. Drži ručiću. Jesi ti razmišljala o ovoj pjesmi? Je li dalje pričamo o srce stani, jel? Šta jel ja trebam kao gradonačelnik da mijenjam svako 2-3 minute mišljenje? Šta će birač reći? Čast. Pa ne mogu ja sine biti gradonačelnik i svako 2-3 minute mijenjati pjesme. O srce stani. Oj, jel mi čep ako je ne otpjevam? Šta je? Jel letim ako ne otpjevam? Ne letiš ti nigdje, ali dobit ćeš velike sankcije. Sutra, evo, sutra ću je znat, mogu obećat. Dobro, pošto je ipak je moja zadnja, ovdje nema, znači, ja familiju, fanovi to slušam, ali ipak je presidente kad kaže se, imaš šansu sutra navečer, moraš je otpjevati to s matricom, ali ćeš sad zato otpjevati ti nešto svoje. Jebika. Ali evo, hajde, otpjevat ću Šemsu, da ne odudaram previše. Jebaj ti ako ćeš Luisa. Znači ja tebi dajem da ti sad otpjevaš šta god ti hoćeš, ali sutra kad te ja nazovem. I kad bude u programu Emir Brončević, Hadžić, ti i kad bude još neki čovjek koji je samo za ove donje lage i ovo. Ti si kod glavnog prošla, ja sam glavni, znači glas, sve, koliko si visoka? Nisam visoka, niska sam 159. Znači Dara Bubamara, otprilike. Nisko rastinje. Znači nisko raslinje. Pa Bože moj, pa šta ću? Imaju štikle, ima nešto više nešto. Ja. Hoć počet? Evo, zmaj. Što se mora, znam, mora se. Što je lako tebi, lako je. Što je teško meni, teže je. Što je tako, tako je. Lepo se obuci, odlazi. Nek svi vide kojim dolazi. Ne misli na nas. I na kraj budi uvek kao zmaj. Tararararam. Budi lep, budi jak, za sve druge mrak. Nemoj da me brukaš i da umrem ti ja, ni to nije znak. Da treba da kukaš, samo napravi krug, za minut si tu. Do našeg starog kraja, tu te čekaju još 2 karte za nas, do izgubljenog raja. Bravo. U međuvremenu sam se sjetila još nečeg. Znaš što te još, zašto te nisam gotivila u početku? Zato što jedan momak koji mi se jako sviđao, ignorisao me zbog tebe jer je 24/7 pratio tebe i tvoja dešavanja. Znači ja zbog tvojih ljubavi i problema sam bio izbačen iz tvojeg tabora, iz tvoje duše. Bio, ali si se vratio. Znači ni zato nisam bio kriv. Neki kriv. Eto, to sam morala da kažem. I ovo da ti kažem, na turneju ne ideš, ne budeš znala Šemsine pjesme. Evo odmah sad ide jedna od njih. Ja nisam žena koju život mazi,
Ja jesam ona što sreći sanja. Sklanjam se kad neko iza mene gazi, čija je ljubav od moje manja. Opijen trenom, nestaćeš brzo u nekom životnom viru, a meni će uvijek jednako biti, živjet ću s nekim bez laži u miru. Sine, nema rašta, moram te napraviti zvezdu. Oj, svaki put me znojevi obliju kad kažeš sine i sad ne znam hoće li biti nešto dobro ili loše, znači moram uvijek biti spremna. Osjetiš ti da umre duša čista ponuka, brate? To svako mora da osjeti. Pa jel ti možeš da shvatiš ovo i svi sad drugi koji gledaju? Hvala ljudi. Mene je znači Allah počastio da me narod zavoli. I ja stvarno te mogu pomoći sad. U takvoj sam ja poziciji da te mogu pomoći. Hvala Bogu. I zašto da ja tebi ne pomognem? Sad ovo meni nije jasno kad neko kaže što spa, a što ne bi? Hvala Maki moj Uni. Maki Uni nešto, nemam pojma ko je ovo. Maki Unikat tim, a evo te Maki Unikat. A 16 imena je frajer stavio. Maki... Rado. Pa svi, a mene vole svi moji fanjolke i fanovi. Noćna dama, nikad je vidio. To je 8, sad je to je tok. Pa Manš Driver, pa Majnun Falauto, pa Mitko, pa svi. Ljudi koji tebe podržavaju, ja bi trebala možda pročitati ove svoje, evo našla sam, mogu, to nikad ne radim, ispadam stvarno seljankura, što, jel tako? To se ne zahvaljujem. A dobro, kad se zahvaljivaš, oni kažu dramčiću, ne možeš ni biti smeće da ne spomeneš ljude, jeb se. Evo. Pa ja fe inesperado, hvala, Njeki čovjek, hvala, Tati, hvala, Emina Mehanović, hvala, Baša, hvala, Jako Rusija, hvala, Medarić Medina, hvala, Edo M, hvala, Valentino i Jasko, hvala. Eto, kod mene nema puno, ja nemam problem da se zahvalim. To ide brzinski. Nije velika lista. Nedo, 83, hvala brazoru moj. Vidiš li samo koliko ja tebi dajem pažnju, a znaš kako je moje vrijeme skupo? Vjerujem, Bogan. I hvala ti. Hvala Allahu, sin. Allahu i tebi. Da. Sad zamisli za jednu. Sad ovo ljeto, znači tučemo samo turnation. Zamisli sad tam poslije nove godine kako sebi dolazi. Halo, hoš pjevat to ovdje u žumka. Pa ne mogu ja pjevat gdje ja hoću. Pa ima El Pacho. Mora svak brat. Pa brat kaže gdje ja pjevam. Nije sad fair da lješ ti pjevaš gdje ti hoš. Valjda ideš pjevat tamo gdje te, ko te prvi odmio i rekao ovda Bog ti da ovda upravi. A šta ćemo, pošto ja imam menadžera? Plaćaj ti njemu, ali neke njega kod kuće, šta ćemo nama? Ti imaš menadžera svog. Ne treba ime pare. Ti njemu daj, kao ovo baš da ovo nešto radi. Ali on ne može napraviti od tebe ništa, da mi budemo realni. On maksimum svadba jača neka. A ja te neću voditi na koride, jeboga ti, ja ću te voditi po svijetu. Ne ja! Pa ne idem ja po koridama.
Nisam ja Zaponić, poprotivljivac sad, to nisam. Da slušaj šta pričam, ja sam rekao, Pljuhara neka. ja sam rekao, ja te neću voditi po koridama, nemoj da brljaš. Ja ću te voditi po metropolama. Okej? I nemaš šanse da sad, evo, već se traži u Klagenfurtu hala, da idem ja iz hale napraviti live. Da vidiš koliko će svijeta doći u tu halu, da se sa mnom pozdravi, da sjede i da live-amo, eto. Evo vidit ćeš, hoće li doći Minhen, Salzburg, Graz, Linz, Pinz, sve ono što je okolo. Jes mi čini, inače. Jes, Boga mi, to je uspjeh, valja to doživjeti, valja se izboriti za to. Otivaj nam još jednu. Gdje si ne do 83, poslao mi je ovu žirafu, gdje će ovo svijesti, ovo dugačku. Šta je? Hvala, Dragane. Samo da